Moj sljedeći gost jako je mlada, već korača uspješno svijetom mode. Sa mnom je Mirko Ostojić, model koji će da nam govori kako izgleda svijet visoke mode. Mirko, zdravo. Zdravo, Danijela, hvala ti na pozivu. Bolje te našao. I kao što vidiš, sad smo sjeli da se ispričamo. Reci mi, Mirko, da se upoznamo, evo sve sa tobom. Ti imaš 22 godine. Baviš se godinu dana modom. Reci mi, kako je sve to počelo? Znam da si prvo bio sportista, si trenirao i košarku, karate. Kako je došlo od sporta pa do mode? Pa to je počelo sasvim slučajno, pošto sam ja već bio poslije srednje škole krenuo da studiram. Bio sam baziran u Banja Luci, studirao sam mašinski fakultet. Mislim, još sam na studijama. I jednu večer moja prva rodica, ili sestra, ko što bi u Srbiji to zovu, zvala me, ona se tim bavi inače. I kao, možeš li ti doći u Beograd da popričamo, imam nešto za tebe, ja sam bio u fazonu, šta se dešava, kao, šta treba. Kao moj agent te pitao me u suštini, kao, imam li ja koga, nekog drugara, prijatelja, nešto, da dođe, da ga pogledamo. I ona je kao rekla, imam brata. Pokazali moje fotografije, oni su bili kao dovedi ga odmah. I ja sam kao, da li želiš da dođeš u Beograd? Ja sam bio u fazonu, ok, eto me dođu, što prvom prilikom ću doći za Beograd. I ja sam se tamo pojavio, u momentu kad sam ja ušao u tu agenciju, ja vam sad ne znam gdje sam došao. Sjeo ja s njima, oni su sve tu. Opuštena atmosfera, nisu to neki... Nije to nešto bilo kao striktno poslovno, zdravo, ja sam taj. Nego je to sve neka prijateljska, familijarna atmosfera. I oni su kao bili u fazonu, ja kao top izgledaš, bla, bla. Ja sad ono, sjedim i ne znam kako da reagujem, ne znam šta da krenu, kao ono, hvala. I tako sam nekako počeo, tu smo upali, to me počeo da priča kao šta će se raditi. Prvo se treba raditi neki test shootinzi, treba da se... da on plasira te moje polaroide, pošto ti polaroidi su kao fotografije koje on radi, ali to su samo za agencije i te ljude koji će da radi sa tobom. To je za, lupam, ako se ide u Europu, Aziju, Ameriku, te agencije koje će da te uzmu, oni prvo dobiju tvoje polaroide i onda oni razmotri da li uopšte želi da radi sa tobom. I onda je to u suštini tako sve spontano počelo da nisam nikad ni planirao da se bavim tim. Ono, ja sam krenuo svojim nekim stopama, fakultet, počeo sam da studiram ono što volim, mašinstvo, mehatroniku. I tu sam nekako spontano upao i bio sam kao razmišljao, hajde da probam, pa ćemo vidjeti što se desi. Ja me godinu dana poslije još se bavim tim. Pa kako si uopšte zamišljao taj sve dok ti nisi postao model? Da li si bio skeptičan? Pa, u suštini bio sam kao, koja što ti, ono... Da. Ko se bavi tim, to je više za mene bio neki ženski posao, tako da se izrazim. Nešto što radi djevojke. Nisam uopšte obraćao pažnju na... Znao sam da imaju i, naravno, muškarci i sve, ali nisam uopšte obraćao pažnju na taj svijet mode. Ja sebe nikad nisam zamišljao oko nekog modela, kao da ja tu sad nešto fotografišem, da radim. Pa da, vjerujem, ti si se zamišljao oko sportista neko, vjerovatno. Pa, ono. Ali, u principu, uopšte nisam se... Nisam se mogao zamisliti u tom svijetu dok se nisam tu pojavio i počeo to sve da radim i sada mislim da će to biti neka lijepa priča. Pa da, evo već znači godinu dana, već ti poprilično dobro ide. Za koga si sve radio? Gdje si putovao? Pa ja sam prvo moje putovanje, stvarno moram da se ispravim, prije mog prvog putovanja imao sam jedan posao u Beogradu, kanadski brand Vitali. Oni radi kao sa nakitom, odjećom, sva što oni tu imaju i došli su u Beograd da snimaju i kontaktirali su moju matričnu agenciju. Tražili su nekoliko muškaraca da vide, da izaberu koji im najviše odgovara. Izabrali su mene. To mi je bio prvi posao koji sam odradio i radio sam ga u Beogradu. I bio posao dan. Napolje se slikalo. Šuting je bio napolju. Bilo kao šuting lokacije su kao bile kod aerodroma Nikola Tesla. Tu se odradilo par fotografija. Poslije smo promijenili neke lokacije. I onda poslije toga sam već trebao da idem ranije u Pariz, ali izdešavale se neke komplikacije s tom agencijom u Parizu, pošto sam trebao da posjetim Fashion Week u Parizu na ljeto, to ljeto 2018. Međutim, neke su komplikacije dešavale i na kraju se to otkazalo.
I onda, pošto inače u Evropu se ide zima i ljeto, kada je najbolje, ima to kada su šovi, to ono da te vidi. I ima i print sezona su kada se radi ti neki katalozi fotografije za kampanje, za neke brendove, da to ide po prodavnicama, da bude u magazinima i tako. I onda sam ja se našao u tom momentu bukvalno između dvije sezone. Kraj ljeta treba da se počne zima, print sezona treba da počne nekad u septembru. I tako da je mene moj mother agent na engleskom ili... Matična agencija. Moj agent odlučio da me pošalje u Kinu. Uh-huh. I prva destinacija, moje prvo putovanje je bilo Peking. I onda zamisli kako je kad se ti pojaviš iz grada, kao što je naš mali gradić, pojaviš se u Pekingu koji je glavni grad Kine. I ono, velika je to promjena za nekog ko prvi put putuje. Još neko tako mlad. Da. I to je za mene bilo jedno veliko iskustvo. U Pekingu sam bio 3 mjeseca, od oktobra do januara. Tamo sam se prvi put susreo sa poslovima, kako to funkcioniše, pošto Azija i Europa je mnogo drugačije. To su dva različita svijeta što se poslova tiče. U Aziji je sve na neku trku, frku, radi se vremenski. Kao satnica. Što se tiče posla, nikad ne znaš koliko ćeš da radiš. Možeš da radiš 4 sata, 8, 12, totalno je nebitno. Dok je u Europi, po dan. Dovedu te na posao, ti odradiš svoje, hvala, doviđenja. I to ono, dođeš koliko imaš outfita ili odjeće, toliko uradiš. Šta tebi više odgovara? Pa meni više odgovara, ne znam, zavisi. Ako i se snalaziš u Europi i u Aziji. Da, ako je način plaćanja je drugačiji u Aziji, zato što je po satu. Onda neka to za novac više odgovara u Aziju, ali Europa je više za karijeru. Uh-huh. U tom smislu. I onda se to u Europi drugačije odvija. U Europi su ljudi, kad se dođe na posao, ono, kafa, cigare, oni to koji, fotograf, stilisti, tu bude stvarno dosta ljudi kad se pojaviš. I oni su to sve lagano. Međutim, dok je u Aziji, sve trka frka. Znači, tu je mnogo ljudi, fotograf, šminkeri, stilisti i još ovih sa strane koji bukvalno kada se treba da se presvučeš, da promijeniš svoju kombinaciju, bukvalno se ljudi zalete na tebe i sredite u sekundi i samo nastavljaš da radiš. I tako da je to za mene bila velika promjena, veliko iskustvo, prva stvar pojaviti se u glavnom gradu Kine. Nemaš niko gore svog. Druga stvar je komunikacija, a kineski naravno ne govorim. Njima je engleski veoma loš. Mislim, nama engleski glavni jezik je sporazumijevanje. Znaš sama da je danas engleski jezik u svijetu, jedan bitna činjenica. I da znalo mi se desiti u situacijama da ja ne mogu da stupim u komunikaciju, to jest konverzaciju sa njima. Ja na engleskom, oni ljudi ne znaju engleski, sližu mi ramenima. Pa kako se onda snalaziš? E onda, što bi rekli naši ljudi, snalaziš se i rukama i nogama. Bukvalno, pokušavaš na sve moguće načine, nekako gledaš šta bi trebalo da uradiš u toj kombinaciji, gledaš da tu odjeću, da li je neki sportski brand, da li je neki high fashion, da li je nešto što bi ti već mogao sam da skontaš kako da uradiš, ili on hoće nešto svoje. I onda kada dođe do problema u toj komunikaciji, između mene i te djevojke ili lika koji je tu, on je buker i on bi trebalo da zna engleski. Međutim, to uopće nije teško. I onda fotograf, zamisli da si ti fotograf. Ja sam taj buker, a neko treći je model. I ti meni sad kažeš nešto što on treba da uradi. I naravno, vi pričate na kineskom. Ja treba da kažem njemu, a ja engleski slabo znam, ja njemu kažem totalno neku treću stvar. I onda on uradi nešto i fotograf se hvata za glavu. Nije uopšte ni blizu toga što treba da se radi. I onda ja kao model u toj situaciji razmišljam šta treba da radim. I onda fotograf, da bi se snašao, da bi nekako pomogao i meni i sebi, on počne da skače, da pokazuje kako, šta bi njemu odgovaralo. I onda se ti u tim momentima bukvalno snalaziš. A reci mi, kako je došlo do saradnje sa Dolce & Gabbana? Ti si bio na njihovoj redi? To je bilo sad ovo ljeto, ljetni Fashion Week. I
ja sam se vratio s Kine, otišao sam u Milano da vidim klijente, da se upoznam, što imam tu, uzela me jedna agencija Brave. I sad je taj Fashion Week uvijek za tu sezonu, uvijek su velike pripreme, to su neke velike stvari, očekuje se dosta, ne zna, to se nikad ne zna šta će se izdešavati. I došli smo mi, ja i moji drugari iz moje matične agencije, nas nekoliko modela, naš agent, svi smo bili u Milanu, išli smo po tim castingsima, to bude stvarno, to je ljudi da ti ne možeš povjerovati. Znači, nas je momaka, tu milion djevojaka, ti se pojaviš na casting i bukvalno, to je takav posao da svako može da uzme taj posao. Oni nas gledaju, nema tu neke mnogo velike razlike, prilike znaju ti dizajneri, ti casting direktori šta njima treba, šta su ovi u glavi zamislili kako da izgleda neko u toj kombinaciji i oni potom me gledaju. Jer je nas stvarno mnogo tu. To se dođe i čekaš na castingu po dva sata. Znači se teško se neko izdvoji onda je od toliko... Znate kako, nama je moj menadžer, dosta mi je pomogao što se tiče modelinga, naravno svim nama u agenciji, on je nama to fino objasnio da je to u pitanju ta neka energija. Kao privlačnost. Ti imaš ti svojih 5 sekundi da se ti pokažeš da oni uhvate tu energiju i da kažu to je taj. I tako da, što se tiče striktno Dolce & Gabbana, otišao sam na casting. Tu sam se pojavio, ja i moj ovaj jedan drugar. Zajedno smo bili iz matične agencije isto. Dosta, stvarno, mnogo ljudi je bilo, mi smo čekali pola sata, sat, ne znam više, nije, došli smo konačno na red, to se odradilo. I sad ja sam odmah primijetio, ja sam casting direktora Dolce & Gabbana upoznao u Kini prošle godine, jer sam i tamo trebao da radim show koji je bio. Mislim, ja sam njega uradio, ali plaćan sam za taj show, ali nikad se taj show nije dogodio zato što je otkazan. Stefano Gabbana je napravio bio neki problem, nešto je za Kineze rekao i oni su tu poludjeli. I taj se show otkazao, to je trebao da bude najveći show ikad. Tu je bilo preko 200 i nešto modela, doveli su top modele iz svijeta, top modele kineske, nas koji smo bili tu, koji su izabrali na castingsima. I bio je neki drugi casting direktor. Ja sam se tu ono pojavio, neki novi čovjek, i sada kada se dođe na casting za Fashion Week, catwalk odšeta se, taj hod, naprijed, nazad i samo ti, ljudi ti ništa ne govore, samo ti pokaže gdje ješ dalje da se fotografišeš, tamo ima fotograf. I on bukvalno služi da vide, pošto mi imamo svoje kompozit karte, tu su naše fotografije, da se izrazim tako, naše dimenzije, tijela, visina, broj obuće, odjeće. I on je mene poslao tamo na fotografiju koje sve ostalo, neki su čak pošalju i kući. Da se izrazim tako u kući, to je ono, ne sviđa im se nikako i hvala, doviđenja. Međutim, oni su redali te kompozit karte kao na tri grupe. Ja primijetim sad, kad je moj stavljao me u onu kolonu gdje je manji ljudi. Sad ja znam ili će to biti dobro ili loše. Drugi je nijema, znači. I međutim, to se završilo, ja sam otišao kući, radio sam još neke druge castinge, imao sam neke opcije za Philip Lane, imao sam opciju za Disquire 2, bio sam na Versace castingu. I što se tiče tih castinga striktno, u svim castingzima, nema reći, svidio se mi se. Ušao sam u taj neki uži krug ljudi, samo što me nisu izabrali svemu i sada mi to, pošto sada na zimu, evo, uskoro treba opet idem u Milano, na zimski Fashion Week, sad, moj menadžer, moja agencija u Milanu, oni očekuju da se tu... Da bi trebalo još nešto da se desi ove zime, jer sam dobro se pokazao ovo ljeto i sada očekujemo tu neku zimu da vidimo šta će se desiti i da se vratim opet na priču o Gabbani. Ja sam ostavio sa svojim castingsima i u Milanu funkcioniše sve na mailu. Znači, u Milanu je sistem za nas modele, za djevojke malo drugačije. U suštini isti je sistem, samo djevojke imaju taj neki pocket money, džeparac, imaju te neke malo veće privilegije od agencije te u koju su došli, nego mi muškarci. Ali poenta sistema je da oni tebi pošli da sve funkcionisuju preko maila. Ne mora da si ide u agenciju, odješ da praviš da li imaš nekih opcija. I oni tebi pošalju mail kao potvrđen si da ideš na fitting. Prvo bodići. Ali prije toga ima, pošto znaju da naprave, pošto stvarno bude dosta ljudi, naprave kao poslije castinga bude još jedan casting. I bukvalno ti pojaviš na još jednom castingu gdje je uži krug ljudi
I sad ti opet treba tu da se dokažeš, da si zaslužio da odradiš njihovu reviju. I drugi put kada sam došao na taj casting, tu je bio i Domenico Dolce. A sad je on bio tu glavni, on je nas gledao kako šetamo. I bukvalno za ove ljude koji su mu se svidjeli, on je odmah govorio to ti ne valja, to ti ne valja. Odmah si u suštini mogao da pomisliš da bi mogao da odradiš taj show. Ali to, to stvara neke tenzije jer se nikad ne zna ništa šta će se desiti do zadnjeg momenta. Ja sam završio taj casting i primjer 14. juna trebao je da bude show za Dolce & Gabbana, 12. ja še ništa ne znam. Uopšte ne znam da li ću raditi fitting, da li ću raditi show, ništa se ne dešava. 13. mene stiže email kao od bookera, urgentno leti, tako izrazim, na njih, oni imaju svoju zgradu tamo u Milanu, leti na tu lokaciju, fitting. Ja se pojavljam tamo, ogromna zgrada, isto dosta ljudi. Sad oni tebe u neku sobu skinu, kažu da skineš odjeću, dobiješ njihov mantil. I sad ti ulaziš u drugu prostoriju, tu su dizajneri. I što se tiče Dolce & Gabbana, jedan meni kod Dolce je tu glavni. I bukvalno čovjek nas je poredao ovako u liniju. I sad prvi, on se okrene tamo u odjeću, raširi rukom, izabere jedan par, njemu da, nama ovo. Obučemo to, izmjeri kome šta veliko, skrate suzi, ovom neko malo, nešto. No da. I tu isto bude fotograf, završi se fotografije. I sad ti opet čekaš, vratio se kući, bio si na fitting, fitting je 90% si potvrđen, ali mogu da tad kažu. Vratiš se kući i čekaš da će ti reći. I bukvalno 14. je trebalo da bude show, 13. uveče mi smo imali neki sastanak sa menadžerom, još nekom agencijom iz Los Angelesa, menadžerom njihove agencije. I družili smo se i ono, momci koji su već neki moji drugari potvrđeni bili za taj show, oni su već dobili potvrdu. Ja ono, ostao ja ne znam. Da li će da ga bilo šta da mi kažu, čisto da znam. Da li su me odbili, da li ću da radim. I bukvalno uveče u tog 13. oko 11 sati mene stiže mail kao potvrđen se. Sutra mora da se pojaviš u 7 tamo. I ono, to su neki kao radosti, bla bla. Pojavit ću se. Ne znam šta da očekuješ, ipak je to veliki brend, dosta ljudi će biti tu, bit će gledano širom svijeta. I sad si ti u fazonu, drago ti je to čisto ono. I mi smo se sutradan pojavili tu, opet u njihovoj zgradi se to sve dešavalo. Dali su nam ovo odjeć, ali ne, prvo su nam dali samo onaj opet mantil. Mi smo tu bili, bukvalno čekaš. I čekaš, onda te zovu da se šminkaš, šminku. Naravno, zbog osvjetljenja i svega, čisto malo da te sredi. Da, naravno. I nakon toga počinje preslačenje. Tu je dio preslačenja. Tu su odmah tu ti stilisti oko tebe, zredite. I onda ide, da se zrade tako, ovo ih postrojavanje. Sada napravi izabine. Ima sala i sad su on tu lupam napravili kao zmija da se stoji. To je totalno nebitno. I sad ide dizajner i on od svakog do svakog govori šta treba da radiš, popravite, hodajte ovako, hodajte jako. I ono, ti već znaš da izlaziš. I tu su neki ljudi imaju tremu, neki nemaju, neki su opušteni. Pa ja lično, nisam imao. Meni je bilo to zadovoljstvo da odradim. Nekako bilo mi je, evo, konačno nešto radim, evo već gotovo godinu, da, pola godine i konačno nešto veliko da, se desilo. Da. Toga što smo iščekivali, to smo planirali da se desi. I tako da sam ja izašao na taj show, odradio svoje, vratili se u backstage. Tu je bilo dosta nekih poznatih ljudi, poznatih ličnosti. I sad mi tu imamo pravo da ostanemo sa njima, popijemo piće, da se družimo, ko hoće s kim da se upozna, naravno, ko se ne stidi da priđe nekom da kaže. Ti se vjerojatno ne stidiš, pošto vidim da nemaš. Pa tu smo bili, moj drugar iz Srbije i mi smo bili u onom opuštenom sistemu i tu smo upoznali čerku Monike Belovići. Bukvalno. Ono, stavimo nas dvojica, kao ko su ovi ljudi, pola ih ne znam. Nikad čuo, nikad vidio, ne znam ko su ljudi.
neka djevojka tu, ja ne imam šta ne radi ovdje. I nas dvojice priđemo, djevojci. I ono, ta djevojka ima 14-15 godina. A ono, mi smo bili, mali. Djevojka uopšte ne izgleda tako. I tako da smo se tu malo s njom ispričali, svaku svoju kući i tako se taj šuvi završi. Ali to je zvarno velika stvar, mnogi čekaju godinama da dobiju takvu neku reviju. Sad kad ti pričaš, vidimo da tu ima dosta iščekivanja i stresa i pritiska i svega nekih psihičkih stvari koje su problematične, a ljudi često misle da je to tek tako, da samo izađeš, prošitaš se, da samo dođeš, uslikaš se. A šta se sve krije, koliko tu pripreme ima i svega, ljudi nisu svjesni toga. Da, naravno, kao i u svakom poslu, uvijek ima ona strana za koju drugi ljudi ne znaju. Svi misle, kada se već napravi nešto, je lako je njemu, on je već, sve je to lakše. Međutim, to sve krije neke svoje druge, nemo reći, tamnije stvari. Naprimjer, ja kada sam se prvi put pojavio u mojoj agenciji, ja sam lično nepušač, nisam nikad pušio. I pojavio sam se tu i stvarno, dosta modela puši. Mi smo tu neku priču, kao pušiš, ako ne. Kao ne su bili, kao počet ćeš. Ali eto, aj dan danas nisam počeo, ne privlači me to, ali to je poenta tog nekog pritiska, nekog stresa, jer stvarno ti nikad ne znaš šta će se desiti. Znalo se desiti u momentima nekim momcima koje sam upoznao tokom svojih putovanja i stvarao sam neki kontakt s njima i mi ono priču što bi kod nas rekli. Kažem, omak, bukvalno pojavio sam se na dan šova, sve fit, treba da radim šov i otkažu ti. Znam, dođeš tamo, pojaviš se, radiš taj dan, dva sata da šova, treba da se radi to. I ljudi kažu hvala, doviđenja. I uopšte, što se tiče ovih nekih stvari, ti kad odiš na posao, ti nikada ne znaš s kim radiš. Može to biti neko zvučno ime, neki veliki brend, može biti to nešto sitno. I ti kada dođeš na slikanje, na primjer, ono, lakše je slikat se nego kopat. To je sigurno. Bukvalno, ali i tu ima nekih svojih finesa da ti moraš 12, nekad se zna 12 sati da stojiš ispred nekoliko reflektora i bukvalno da mijenjaš jedne te iste poze ako robot, utrneš i ti još onaj reflektore te. Izađeš, sve ti blica pred očima, gledaš, hoće li ti udarit auto da li vidiš kuda se krijećeš. Neki su klijenti bezobrazni. Naravno, u poslu sa ljudima. Naravno, to je bukvalno posao sa ljudima. Slično kao i dvoje. Pa da. Bukvalno budu bezobrazni. Ne da suziti stvari koje ti možeš da radiš. Naprimjer, neko puši, ne da ti da izađeš da ispušiš. Ne da ti da napraviš pauzu, da dođeš sebi malo. Ne da ti da bude bezobrazan, radi brže, galami. To se, na primjer, najviše dešava u Kini. Ali u Milanu su oni više kao opušteni. Ali tu se desi, naravno, ima tu onih likova koji voli da te malo ispipkaju, da se tako izjasnim. I onda tu si ti, to ne možeš da dozvoliš sebi. I tako da ima tih nekih stvarno stvari koje su... Pa evo, kada poslužiš sve te dobre strane i sve te loše strane, da li vidiš ovo kao svoju dugoročnu karijeru? Pa znaš kako, moj posao je takav da ne možeš tačno da znaš koliko dugo ćeš da opstaniš. Bukvalno jedno ljeto su ljudi za tobom, sljedeće te već ne poznaju. Generalno gledao sam ljude, momke, vidio sam stvarno ljudi koji su godište mog oca, bavio se još tim. Putuju, najviše je takvih u Kini, pošto je Kina dođe kao za modeling, kao money making machine. Kao mašina za pravljenje novca i... To su bukvalno ti neki ljudi stariji koje sam ja upoznao, ono, sjede su već u pitanju, ali oni se drže tu ishranu, da kažem tako, pazije se i bave se striktno tim. Oni budu, lupam, bude u Kini pola godine, koliko već može zakonski, koliko mu dozvoljava, izađe negdje, vrati se opet i tako oni funkcionišu. Međutim, ja lično sebe smatram da ne znam tačno koliko bi dugo mogao da radim, ali znam sa sigurnošću znam da ću raditi dok god je to meni neko zadovoljstvo. I dok god je meni to lijepo da se bavim tim, jer za sada mi je stvarno to jedno bilo veliko iskustvo. Veoma, veoma veliko iskustvo, lijepo. Nedavno sam čak došao, bio sam u Šangaju, u Kini, 3 mjeseca.
Šangaj je ogroman grad, zamisli. To je grad koji ima 18 metro linija. Ti da spojiš naša 2-3 grada u Bosni, imaju toliko semafora. Svi ne govorim ništa loše protiv naših gradova, poredim da se tu vidi koliko je taj grad ogroman. Da. I onda ti tu kad se pojaviš, bukvalno živiš sam, nemaš nikog svog. Znači, ti si tu došao da radiš, imaš tu agenciju, agencija ti da stan, da je neki džeparac, što to u suštini nekad ne bude dovoljno. U Kini, znaš kako, može biti dovoljno, ali ne mora, uvijek ti moraš da imaš neku svoju rezervnu opciju, neki plan B, se tiče i novca i svega. I tu stvarno nikada znaš što će se desiti. Ogromni su gradovi u pitanju i živiš sam život svoj. Da, to daje te veliko iskustvo. Da. Tebi ide odlično za sada. Ja ti želim svu sreću da tako i nastaviš i hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala tebi.